Navodi u pojedinim medijima da su odbornici grupe građana za napredni Čačak rezerva za odbornike koji napuštaju ili će napustiti SNS nisu tačne i ova odbornička grupa i dalje će u parlamentu nastupati kao opozicija, saopšteno je na današnjoj konferenciji za novinare. Nikakvih uskakanja nema na mesto odbeglih ili odbornika koji su napustili redove SNS-a, koji će napustiti redove SNS-a, šta god da se dešava u SNS-u, da li ih napušta 11 odbornika, mi nikako nećemo biti rezervna varijanta koja će uskočiti na to mesto iz tog razloga. Apsolutno nema govora o tom. Grupa građana za napredni Čačak svakako ima kontakte sa svim parlamentarnim grupama ovde u Skupštini grada. Naravno, mi moramo da kontaktiramo i da razmenjujemo stavove vezano za neke odluke koje su vrlo bitne za građane i za grad Čačak. Tako da imamo dobru saradnju sa opozicijom, a vršioci vlasti, oni imaju svoje stavove i imaju većinu da glasaju ono što treba da izglasaju. Grupa građana za napredni Čačak i dalje će podržavati dobre ideje za grada, kritikovati loše poteze vladajuće većine, poručeno je sa današnje konferencije za novinare. Kako je saopšteno, grupa građana neće glasati za predloge kadrovske komisije za imenovanje direktora Moravca i čačanskog komunalca na tekućem skupštinskom zasedanju.